Malo žestoko rešetanje. Zadrugari se urotili protiv Gruje, osudio ga čak i Janjuš, pa se obratio porodici i dalje traje porodični sastanak, a sada je Marko Janjušević dobio reč. Dobar dan, rekao bih mojima da ja nisam u staračkom domu ili u ludnici da mi šalju onakve pidžame i posteljine. Moram da pokažem javnosti šta sam dobio. Nije mi jasno koja je to glava kupila da mi pošalje. Evo pogledajte, rekao je Janjuš. Šta joj fali? Treba ti samo guska uz to. Uz pidžamu ide i kateter, smejao se Karić. E sad da nastavimo. Nažalost, ta osoba nije tu. Maja Marinković je prva na listi, da se pravi pametna a nije, ali pošto nije tu neću komentarisati. Druga osoba je Viki, ona je imala najveću šansu da se pokaže u najlepšem mogućem svetlu. Mogla je mnogo toga, a završila je u krevetu i sada ne ustaje 10 dana. Treća je jedna potpuno anonimna osoba, sa kojom je trebalo da se oduševimo kada uđe ovde. To je Irma naravno, uskače sama svuda, pravi se pametna, mislim da je do kraja niko neće shvatati ozbiljno. Naveo bih i osobu koja sve treba da stavi na papir, da vidi šta će prevagnuti. Naravno Gruja, pravi se pametan, govori nešto što misli da je dobro a niđe veze sa životom. Ove koje će narod izabrati ja neću glasati, ja kažem kako mislim, rekao je. Ja bih Irmu stavio na sva tri mesta, ali ne mogu. Irma se pravi pametna uvek, uvek sve zna, svi su muškarci zaljubljeni u nju. Misli da je neko iznenađenje, a možda i jeste, ali ono negativno. Ne možeš nikada ćutati da neko nešto kaže. Druga mi je osoba Milica koja izmišlja i petlja. Milan ti govori sinoć jednu te istu stvar 100 puta, a ti se praviš pametna. Znam dobro šta pokušavaš, a to je da vratiš Mensura, govorio je Dino. Niti petljam niti bilo šta od svega što si naveo. Hvala ti, to je tvoje mišljenje, brecnula se Milica. Na trećem mestu, Gruja. Tvoj postupak nije pametan za mene. Ideš protiv svega i svih, jedno govoriš a drugo radiš, nastavio je Dino. Kako se pravim pametan? Ne radim ja stvari kako treba to jeste, ali se ne pravim pametan, prekinuo je Gruja. Ja se samo vodim svojim postupkom. Rekao si da si tu zbog dece, da zaradiš koji dinar, a ti spavaš po ceo dan. Ja te vidim jer ustajem rano. Od kako si sa njom ušao u odnos, upropastio si svojih 5 minuta koje si dobio ovde, nastavljao je Dino. Nikada nije došao i rekao da je pametan, priključio se Bane. Ja pravim glupe poteze to jeste, ali nikada nisam pametovao, pravdao se Gruja. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.